Opredeljujemo se za da bude bolje i nama i našoj deci i omladina ova da se zapošljava, da se otvaraju radna mesta, a ne da se zatvaraju i da uništavaju fabrike i sve ostalo. Kako ste zadovoljni organizacijom biračkog mesta? Jeste se snašli sa tri glasačka listića? Zadovoljna sam, sve je proteklo u redu, sve je lepo, sve je dobro. Nemam primjedbi, sve je bilo u redu. Mislim da je to dobro, da je to, vidim da stalno prolaze ljudi, tako da verovatno je to posećeno baš. Nadate se dobrom odzivu? Pa nadam se ja, da, iako je ovako loše vreme. Kako ste se snašli sa tri glasačka listića? Po lepo. Već sam unapred znala za koga ću, tako da mi je bilo lako.